Ljudi moji, od večera smo zajedno. A... Odakle si? Je ti lepo ovaj dejc? Sviđa mi se do sad. Ne toliko. Ali on došao da me bije. Skinu mi ribu, lik. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Ljudi, dobrodošli u moj novi video. Krećemo ga iz Fića. A, uve sam ja normalno, šta radim, brad? Upalio sam slučaj. Dobrodošli u moj novi video, krećemo ga iz Fića. Danas 24 sata, bratu Fić. Sata nikad ne bude 24 sata, jer neću da izađem iz Fića, ali trudit ću se da dosta budem u Fiće. Treba da jedem, ali ne znam sad da jedem ovdje u Fići. Ali sutra, znači ovo je poslednji video pre pesme. Ljudi, evo ih neke ribe, je sa mnom kući, ja vozim Fiću iz... Kako je lepo, kako je lepo i slatko ovdje. Pre slatko. E, a ti ne... Čekaj da vam snimim moj kader. Znaš, čim je ušla u Fiću, znaš da nije neka cloud chaserka i da je super devojka. Dođi ovam, da te vidimo. Znači da se poljubimo usta. Joj, čekaj, evo ga! Staj. Lepo vidi ovo. Jelka? Sam lepa. Usta jezikom, ne, okej. Usta jezikom. Ljudi! Ovo je devojka moja i Čodina, za sad. Dobro. Znači, ako si youtuber, ona ti je devojka, po default. Hvala. To ti YouTube dodeljuje za 10.000 subscriber nju kao devojku, možeš? A ti gledaj tamo. Uj. Halo, ovo ti je gore. Čekaj da se prekrstim. E. U, mala. Uj. Aj, deći. Nemam kočice, Nemoj to da radiš. Aj, malo se. Ajde, Čiko, ovo je dejt. Okej. Ovako, ja ću da... Recite mi, kakvi su vaše očekivanja od ovog dejta? Pa, ako ne budem, ništa. Džabe smo išli. Pa zašto je foro, sad sam nešto mi palo na pamet. Ja ne, taj pogled, kao dobio ideju. Šta radiš? Ja mislim da je ovo dozvoljeno. Ne, ovo nije dozvoljeno. Kasno. Zašto je ovo da bliže, ja mislim. Ljudi, imala je opciju, a ti reci da nije tako bilo. Bilo je troje automobila. Bio je Chodin Golf, bio je Porsche Panamera od našeg druga i Fića. I ona je došla da se ide sam do mesta gdje treba da stigne. Zašto? Pa Fića, Bog te. A ima Mića tu? Ne, ništa od Miće. Seti. Daj, radimo intervju. Daj mi samo ranac. Ovo je profesionalno. Ovo je moj ranac, čekaj. A nije mi tu stanče. E, ove fore sa TikToka. Pa vrate, sam TikToker ili nisam. Izvini, ljubavi, dođi da te poljubim. Pandur. Ti pa smijem da sam. Dođi vamo, dođi da te poljubim, ne mogu od ovog pojasa. Hvala. Hoćeš da te pitam neka pitanja? Intervju s devojkom. Intervju. Ajde, pitaj. Koliko ti se sviđam od 1 do 10? 9. Ja sam jedan koji ti fali. Kad izlazi pesma? Pesma izlazi sutra. Znači kad bude ovaj video sutra. Ne. Je ti lepo ovaj dejc? Sviđa mi se do sad. Ne toliko da se ljubimo. Ovo nije okej, sad ću vama da kažem. Sad ja vlogujem, slušaj ovako. Sad me spajaju sa svima. Pa, a koja je kriza to? Ja ću ispadnem loša, prvo sa Čodom, pa onda s tobom. Ali muvala si se i sa mnom i s Čodom. Pa nisam! Pa jesi! Pa jesi! Da si predmet, bila bi spajalica. Izvini. Ti si objekat. Seci! Ja sam za youtubere objekat. Pa jesi, pa ne samo za youtubere. Ima i radio, šta misliš kako će ti proći pesma? Ne znam, to je zašto je prva, ne znam šta da očekujem. Malo me boli ruka od kamere. Ajde da se ljubimo! Ne mogu, glasno je! Ajde da se ljubimo! Ne čujem te! Ne! Znaš što sam planirao da snimam? Čekaj, dogasi muziku. Prvo sam da snimam, da pitam 100 devojaka za poljubac. Šta misliš, šta će se... Gasi. Ne, ja mislim, ne, ali neću nisi jedan se poljubi, nego da vidim da li bi hteli. Znaš, šta misliš, šta će se desi, koliko će reći da? 3. Od 103? Da. Više. To je zašto su cloud chaserke i zato što si poznat, to je to. To je to. A dođi ti da poljubim. Neka, hvala. Evo, da se sreća tvoja zelena. Šta je tebi bitno na momcima? Kao fizički. Kako god. Osmeh, oči. Mi smo stigli pre njih, znam? I to je to. Gle Fića, gle Fića, alo! Fića! Crvena Fića, ali crklo. Vidimo se u sljedećem videu, pričat ćemo o našem prvom seksualnom. Šta? Seci.
Ne, nego ajde pozdrav, ja neću da te ljubim, aj ti mene poljubiš, što mene nikad niko neće poljubiti. Posle da mi pišu poruke jesi ti kim je devojka. Pa dobro, pa. Pa nije da nisam. Ja ne znam da se parkiram. Ovo, Ana, ne znam više šta priča. Hoćeš da kažeš nešto još? Aj, gledaj sad, samo čuti. Okej. Ne, samo slušaj sad, čekaj sekundu. Samo čutite. Odakle si? Iz Subotice! Kraj videa, dođe! A ja kao da nisam tu, tako? Da, ja ću snimam, a ti kao nisi tu, hoćeš. Prošao je ceo dan, mnogo naporan dan. Svi su me napustili, i Jana, i Medži. Ovde za Blade razmišljam šta bi mogao snimam još u Fići, a da mi ne bude dosadno. I došla sam ideju da to bude mukbang. Znate, znači ja sam skoro i ja saznao šta je mukbang. Znaš ti? Ne znaš. Ne. Sad ću ja da ti objasnim. Onda ja moram da smislim kako ja da ja to jedem, a da se ne vidi koji su to proizvodi. Jel kapirate vi? Kapirate vi moji. Znači jedeš i pričaš punih ustiju. Jo, ja ovo smrdi. Nema veze, neću se ljubiti ni sa kim večeras. Mnogo je suv sendvič. Uzao sam neki kupovni sendvič. Odvratan. A znaš koliko je skup? Ovo sranje je blizu 300 dinara. Alo! Neka šunka, brate. Ljudi, to me i drugarica, samo se šalimo. Opućeno. Evo, imam pitanje. Ajde, pitanje. Kad ćeš dođeš na tortu? Sad odmah. Ajde. Jesi sama? Tu su mi drugarica, ali ništa. Neću onda. Brate, moram da ubijem sebi vreme. 24 sata u Fići, misliš da je to lako? Sa kim pričam sad, sa njima idem na more. To je naše društvo. Znači, njene dve drugarice i moja dva druga su u vezi, razumete? Znači jedno, razumete šta hoću da kažem? Samo ja i ona nismo u vezi, razumete? I idemo na more zajedno, nas šestora. Evo, ovo je proizvod koji ću da reklamiram. Ne zna se koji je, ali je dobar. Lazajte. Idemo zajedno na žurku i snijemo klip. Ajde. To je to. Ljudi, kune vam se u sve. Videli ste kako je išla ova noć. Samo, brate, ja ovako ležim, evo ovako. I ja ležim ovako i pričam. Samo pogledam ovako na ulazu od moje zgrade i vidim čodu. I ja gledam, on gleda u telefon, ja rekao, sigurno me zvao i ja prekinem ovoj devojci i ja gledam, ono odmah propušten poziv. Ti si brat, prekinuo si brat, za mene. I brat je došao do mene. Majke mi se nismo dogovorili, u sred video uleteo i on snima. A što si došao? Znate koliko je sati sad? Premim da vidim. Ne, ali ti si veći retrac što snimaš u 2 ujutru mukbang sa ribom preko telefona. Znači, ja ne znam šta ću raditi. A dobro, i ja sam retrac to. Ti si čuo pesmu? Šta misliš o pesmi? Pesma će da izgrmi, ljudi, znači, ako ne lajkujete u subotu u 2, vi ste retardirani. Šalim se, pesma je sranje, iskreno, ali ajmo. To ću ja i seći u video. Hoćeš idemo Fićom na žurku? A gde si misliš? Na... Tag. Jo, ne. Sve 2000 plus. Sve kurno ide, ovaj. Evi, stvarno di. Mislim, vidjet ću šta će glasa moja publika. Ajaj, evo lupu, bude. Inače, Ana je naša devojka. Znači, Čodina je prva devojka. U stvari, ne znam čija je prva devojka. Druže, ali on došao da me bije. Skinu mi ribu, lik. S njom priča na telefon, sam mi to reci. Da. Jebaću. Nisam s njom. Za thumbnail. Samo mi ribu. Da, došao da me bije. Ne, nek se pretvori klipu, vi kontrolišete našu noć. Re. 116 ljudi je glasalo za žurku. Hoćemo? Ajde, ovo će biti zabavna noć, ja ne vjerujem šta se dešava. Ja sam umoran, zašto snimam spot ceo dan, snimam klip, sad opet ovo snimam i debili je sad došao i otićemo sigurno tamo zašto smo debili, ono. Ajde da sipam i da probamo, nikad nisam sipao. Šta? Nikad ovo nisam koristio sam. Dobro, pa sad ćeš, ali nemoj da sipaš pogrešno, to je baš loš. Rokaj. E, gledaj sad foru, imaš da ostaviš da on sam pu... Ljudi, stigli smo na splavove, da puca nas nagu nostalgija, ovdje nismo bili baš dugo, a ovdje ovo nije radio koliko? Ovo nije radilo jednu, 8 mjeseci, 9. Da, nije radilo i više. I sad? Ovo startuješ, odmah. Hoće on da se snima, odmah. Dobro, već ne imamo ništa. Hoće on, on hoće da se snima. Kako ste me, bole vas ovo da brate? Ja cimam, zovem. Ovo je naš najveći brat, koliko njega volimo. On ide suda s nama. Ne da vas snimamo tebe uopšte. Ne puštaš ljude. Ajde, ulazim unutra. Ovo je lagano. Unutra je korona i rimski, znaš. Korona? Korona. A, korona repe, ustrosio. Snimajte i to sve, znači, na dole otvorim, ja sam vas pustio. Ajde, ajde. Došli smo, a posle 100 godina na žurku. O, korona, ulazim, brate, da se kao da objavimo da smo zajedno. Ljudi moji, od večera smo zajedno. Ne vidite se baš, eto ćeš blic. Nemoj samo ako sam ružna. Reći ću da si nas ti smuo, ti si kum. Večera smo zajedno. A to je, čo da je kum upoznao.
Pa ne bilo mom klipu. Kako se zove? Moja drugarica je zauzeta. Ne znam kako se zove. Pičko jedna. Moja drugarica je zauzeta. Ona? Ti si zauzeta? Da. Da. A dobro, to je bilo samo kao što prođe, ali... Pa ne znam što je da prođe. A što se muva sad? Nisam se muvala, izvini. Ja stvarno ne znam koga ovdje nju muva. Da, da, da. Ja sam pitao bi se vam sviđa moja nekada da. Da, da. Jesi rekao? Ne, bio u zonu, jel istina ovo što čuo da priča, ja nisam ništa porekla. Nisam ništa porekla. Ajde, idem, ajmo, idem, sve. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine.